Predstavljala je Makedoniju na pesmi Eurovizije u Danskoj 2014. godine. Nekoliko puta je učestvovala na takmičenju za srpskog predstavnika za pesmu Eurovizije. Prošle godine je sa pesmom Leontine Vukomanović Ljubi, ljubi do veka osvojila 11. mesto. I da li će je nova pesma Mamin odvesti u Liverpool? To pitam Tijanu Dapčević, ona je moja gošća. Koliko čekaš? Ne smem da se pomerim. Zašto? Zato što se nisam obukla za kanabe, nego za tamo. Dobro ti meni došla. Bolje te našla, mili moj drago. Odlično si obučena za šta god. Hvala ti. Pa za jutarnji program. Za jutarnji program, baš kako treba. Kako si ti i ko je Mamin? Molim? Ko je Mamin? Mamim. Mamiš? Mamim. Mamim da te namamim. Koga? Pa široke narodne mase. Šalim se. Pesma je pisala Zoe Kida. Dobro. U narodu poznatije kao Zoe Kida, inače Ana Radonjić. Ana. Koja je insistirala da ja otpevam tu pesmu u novogodišnjem izboru za pesmu Eurovizije. Radni naziv je Kad smo sami, ali sam ja odlučila u posljednjem trenutku da to bude Mamim. I to je ovako malo intrigantno. Jeste. Dobro. Takav će biti nastup. E, sad sam htjela te pitam. Kakav nastup prati ovo mamljenje? Pa vidjet ćete 1. marta, ako Bog da daće Bog. To je prvo večer, ja? To je prvo polufinale. Da. Gde nastupam 4. Sad kad sam te najavljivo, kad sam rekao da si Makedoniju predstavljala, znači to je pre 9 godina. Mhm. Znači, ne mogu da verujem da je toliko vremena prošlo. Ne mogu ni ja. Ja bih ti rekao da si bila nešto pre korone. Pre, da, da, da. To je pre 2-3 godine, da, da, da. Čoveče, kako vreme je. Jeste, nenormalnom brzinom je proletelo vreme i to je stvarno jedno divno iskustvo. I ja bih volela da predstavljam svoju zemlju. Ja volim da kažem da je Srbija moja zemlja, jer pola života već živim ovde. Pa jesi, u Beogradu si duže nego ja skoro. Tako da, volela bih da odem u Liverpool, a iako se to ne desi, Bože moj, ostaje nešto što je super, što je divno, što je pesma koju se nadam da će prepoznati i na severu i na jugu, što je inače u biti najbitnije za pesmu koja predstavlja ne samo izvođača i pesmu, nego zemlju odakle dolaziš da je shvate i na severu i na jugu. E, 2014. I da je zavole, kao što sam ja, da je smatraju svojom. Da, to je najvažnije. Ali 2014. kad si bila, i sad kad kažemo prošlo skoro jedna decenija, i znam da pratiš Euroviziju, šta se promenilo za ovih 10 godina generalno na Euroviziji, a posle ćemo se vratimo da radimo poređenje kod nas? Pa promenilo se to da je sad sve moguće na Euroviziji, da je sve dozvoljeno. I da svake godine imamo iznenađenja što se tiče tih prvih mesta, tih pobednika. Recimo, evo, prošle godine pobedila numera, svi znamo zašto je pobedila. I pored toga što je bilo mnogo boljih refrena i mnogo boljih numera. Ali, eto, Bože moj. Ali neko kaže da su i ove godine favoriti. Ja nisam vidio ništa od toga što je... Ali kaže da opet Ukrajina se visoko kotira i da je favorit. Pa dobro, mislim, to je logično. Ali mene, ako pitaš, recimo, meni se Španija mnogo dopada. Od prošle godine? Da, da, da. Od sada ili od prošle godine? Od ove, od ove. Od ove godine. Od ove. Zatim Italija ima divnu predstavnik. E, Italijane sam jedino vidio. Da, Marko je divan. I skoro su mi postavili pitanje, pa kao, odakle vi sa klincima da se takmičite? Kao vi ste otprilike od starijih izvođača na ovogodišnjem izboru za pesmu Eurovizije. I onda sam im postavila, na to pitanje sam im postavila pitanje, ste vi gledali San Remo ove godine? Jeste videli ko se takmičio? Ana Oksa, koja ima... Ana Oksa. Koja je... Mnogo godine i mnogo godine... Kad kažeš San Remo, vezuje me za Lauru, za Anu Oksu i... Upravo tako, dakle, Ana Oksa je bila učesnik na ovogodišnjem San Remo koji bira svog predstavnika Italije, Đorđa, koja je inače moja omiljena... ako ne i najbolja italijanska pevačica. Tako da, malo smo predrasude će nas sahraniti. Ovde dosta izvođača ima ove godine neafirmisanih izvođača, koji su izuzetno kvalitetni. I ove godine će biti dosta izvođača. Je li to sad dobro za ovakav jedan festival ili... Jeste, kako nije. Da isplivaju na površinu kvalitetni izvođači koji neguju iz istinski stvarno pop muziku.
Je li ovo dobra prilika za njih? Apsolutno dobra prilika. Ajde sad da pričamo o našem, ovom domaćem takmičenju. I kažu svi, a bilo je ovde, bio je i Žmaher i bio je mali Džipsi, ne znam koga smo još sve ugostili. I neće niko i ne može da pravi paralelu sa prošlom godinom. Iz kog razloga? Šta je bilo prošle godine? Prošle godine je bilo dosta izvođača koji su poznati široj javnosti. A ove godine ima dosta izvođača za koje apsolutno niko ne zna. Pa evo, ja sad, za ono što ja znam za tebe i Angelina se ponovo takmiči. Angelina, tako je. Angelina, da. Angelina. I Žmaher je evo bio. I Filip, tako je. I to je to. Što ljudi koji su poznati široj javnosti, tu je jedino razlika. Ali ima stvarno odličnih refrena. Jesi ti čula sve? Sve sam čula, naravno. I? Neću te sad pitan koga bi ti izdvojila, nego kako se generalno to čini. Ja da se mene pita, ja bi izdvojila najnekomercijalniju numeru koja će se takmičiti ove godine. Jedna numera koja mi je bukvalno na repeat, koju slušam konstantno, ali ne mogu naravno da izdvajam kolege. A i prošle godine nam je pobedila ona koja nije bila ni malo... Pa to, speak for yourself. Da, vidi, ti ako se sećaš, mi smo se sreli prošle godine gore u Šminkernici. I šta sam ti rekla? Šta sam ti rekla? Ko je meni favorit? Jesi. Jesi se sećaš? I ti meni kad si rekla, ja sam to poslušao i ništa mi nije bilo jasno. Ništa ti nije bilo jasno, ali sam znala... Ali onda sam drugi i treći i onda mi je bilo sve jasno. Kad si video nastup, onda ti je bilo sve jasno. A ja sam eto pre nastupa znala da će Ana da pobedi. Dobro. A nisam se kladila, mnogo sam glupa. Svaki put pogodim, a nikad se ne kladim. Dobro, ko će ove godine da se ja kladim na neko? Ja se kladim na tebe, ja ne mogu tu, ja to emotivno gledam. Srce moje, emotivno. Ja na tebe, pa šta bude? Pa šta bude? Eto, vidjet ćemo prvo polofinale, pevam četvrta. Biće dobro. Dobro, Zoe ti je radila pesmu. Tako je. A ovaj nastup i sve ovo što prati, ko je radio? Ovo sve što prati, moj veliki prijatelj Džana Amiralić iz Sarajeva, koji je radio i prošli nastup, prošle godine na izboru za pesme Eurovizije, izuzetno kreativan momak koji je osmislio i ove godine nastup i bit će to stvarno kako treba. Da. I sad su mnogi se pitali što ti je Zoja dala pesmu što ona nije nastupala ponovo s tom pesmom? To treba nju da pitaš. Dobro. Pošto sam je ja pitala kad smo sve snimili, rekao, Bože, Ana, a čekaj, tačno da ti je prošle godine prišla i rekla da hoće da napiše pesmu. Prošle godine na finalu, gde smo zajedno nastupali. Dobro. I šta misliš? Da smo se klale u finalu. Dobro, ali to klanje se završilo tako da si dobila pesmu ove godine. Tako je, tako je. Da, i dobro. Šta misliš, šta je nju inspirisalo da je žena htjela da uradi pesmu za tebe? Šta meni inspiriše da navijam za tebe? Da, ne, mislim da to treba nju da pitaš, ali ona, kad smo konačno uspostavili, pošto se Ana i ja znamo dugi niz godina, ali nikada nismo sarađivale zajedno, ja sam pitala, otkud ti ideja da mi ponudiš pesmu? Pa imam utisak da ti fali neki novi zvuk, nešto novo. Znam ja šta tebi treba i ja ću to da uradim. Okej, uradi. I? Jesi zadovoljna time sa što ti? Više nego zadovoljna. Dobro. Više nego zadovoljna. I to će, ti si prvo večer broj četiri. Četvrta naša. Ili četvorka srećan broj ili? Pa jeste. Svaki broj je srećan broj. 12 najsrećniji. O da. Da u finalu budem 12. Ne, nego bre da dobiješ 12-ice. Pa to da, i od žirije i od publike. Da, pa to se očekuje. E, dobro, ali... Generalno, je li sad Eurovizija nešto što može da jednom... Evo, ti si afirmisana i ovde si zvezda i znamo svi za tebe. Zvezde su na nebu, treba. Dobro, ti si naša zemaljska. I šta jednom umetniku tvojeg ranga može da donese Eurovizija? Sad uzmemo pod pretpostavkom, pobediš ovde, odeš u Liverpool. I pobediš tamo. Pa dobro, ajde i da pobediš, ali ako ne pobediš, otišla si. Valja iskoristiti trenutak, ali valja iskoristiti kontakte kad odeš tamo. Znači, ja sam bukvalno bila bačena u vatru 2014. godine, jer sam, nažalost, delegacija koja se brinula o mom nastupu i o našem odlasku tamo je otišla na ekskurziju, a ne na Euroviziju. To sam javno rekla i to znaju i makedonski mediji. Nisu se uopšte bavili svojim izvođačem, tako da ni jedan kontakt apsolutno nisam uspostavila. Za razliku, recimo, od moje sestre,
koja je nastupala 2019. godine i što se tiče žirija i pobedila. Jeste. Apsolutno, ona od žirija bila prva. Kasnije, posle SMS glasova, je bila na 7. mestu, ali je iskoristila dosta kontakata. Nastupala je dosta neposredno posle Eurovizije po Evropi. Bila u Holandiji, bila u Španiji, bila u Italiji i sad je potpisala za Warner Music. Tako da ona baš... Znači, Tamara je to baš dobro... Da, Tamara je to baš dobro iskoristila. Poučena od iskustva. Sestrinim lošim iskustvom. Da, sestrinim iskustvom. Tako da, ako imaš dobre kontakte, možeš da napraviš nešto što se tiče, eto, evropske karijere. Da. E, dobro, a ovo ovde naše takmičenje, kako ti, ako ćeš gradacijom da ga meriš u odnosu na protekle godine, kako ti izgleda sada? Pa pazi, prošle godine je javni servis stvarno zadao domaći zadatak kako treba da izgleda jedan televizijski šou tog tipa. Jer je izbor za pesmu Eurovizije televizijski šou, znači bez publike. To je to što vidiš na televiziji, to je to. Stvarno su zadali domaći zadatak i stvarno su bili na visini zadatka i sve je bilo organizovano spektakularno, tako da ako i ove godine se ponovi to što je bilo prošle godine, to je to. Znači, to je zadovoljavajući nivo. Apsolutno. 10+. Da. Dobro, ideš, rekla si, nemaš tremu, ideš da se zabavljaš i to nam nekako i liči. Pa to nemaš tremu, to baš i nije tačno. Ja sam veliki tremaroš. A kako sam da uvijek tako lepo isfoliraš? Kako? Kako uvijek lepo... Pa imam svoje metode. Da. Dobro, možemo naučiti mnogo toga. O da. O da. Dobro, prvog broj četiri ćeš da nas mamiš. Prvog marta četvrta, da. I ja sam siguran da ćeš dobar deo publike da namamiš i ja ti želim puno sreće. Mnogo ti hvala, drago, i hvala ti što si me pozvao. Da, meni je bilo zadovoljstvo. Također. Da.